Poštovani gledalci, nalazim se u društvu popularne tiktokerke i generalno multimedijalne ličnosti, to je Dina Terzin. Dina, prvi put si na hajpu, koliko razumem, i dobrodošla. Hvala ti, hvala na ovakvoj najavi. Da, prvi put sam na hajpu i baš mi je drago što si me pozvala, tako da da. Baš mi je drago što si se odazvala. Mi smo se upoznali na rođendanu kod Anje Todorović. Uzela sam izjavu od tebe, ono, jako vidim da ti, baš si, mislim, vole ljudi da te gledaju, to je sigurno. Da. Kaži mi, kako bi ti sebe opisala gledaocima? Pa sebe bih opisala kao ludu i pozitivnu ličnost. I jako iskrenu pre svega, što mislim da ljudi jako vole kod mene. A kaži mi, ti onako vidim da si dosta aktivna na TikToku, u svakom smislu, znači od nekih svađica do... Šta se dešava, recimo, s kim si okej, a s kim nisi okej sa te TikTok scene? nisam, dobra. Pa zato što, mislim, ne mogu da kažem nisakim. Desi se poneko sa kim sam dobra, ali prosto ljudi ne mogu da prihvate dobronamernu kritiku, ne mogu da prihvate moje savete, kao što, na primjer, ja prihvatam od njih. I onda tu dođe do neke svađice, ali ovako generalno, okej. Okay. A nekako posvađate se, pa se na kraju nekako uvijek i izmirite, ako se nema. Pa pomirimo se, ali ja i dalje držim svoje mišljenje, držim svoj stav. Naprimjer, na njenom rođenu, znaš i sama, bila sam posvađena sa mnogo njih. A sa lepim lukom? Pa sa lepim lukom, rekla sam ti, nas dvoje smo se upoznali tako što smo se namlatili na splavu oko mog bivšeg dečka. Smo se pobili pre možda 3 godine, ali sad smo okej. Okay. Lepi Luka je stvarno ljudina i ja njega baš volim. Tako baš da, pravite show, vidim gde god se pojavite. Videla sam na nastupu Teodore Popovske i kod još nekog, čini mi se, da li Aleksandra Mladenović. Relja Turina je bio Relja sa Turino, da. Kako je došlo do toga? Vas baš ponese atmosfera i popnite se na binu. Pa, moj rođak drži klub i onda tako smo došli, bili u backstage, Popovska nas je prepoznala, rekla je da smo legende, pitala nas jel hoćemo da se pridružimo na bini uz čuvenu pesmu Pec zbog Luke i mi naravno i otišli napravili haos, izdominirali, tako da da. Koliko često izlazite ti i Luka zajedno? Vidim da ste dosta često po nekim nastupima. Pa izlazimo, pre smo isto izlazili, sad isto, mislim ono, tu i tamo, ali izađemo. Evo sad treba da se vidimo posle emisije, tako da... Da, on je skoro bio isto naš gost, svašta isto rekao kontroverzno, naravno. Ja mislim da smo se nas dvoje, sad izvinite prekidam, ali mislim da smo se nas dvoje spojili baš zato što nam se energija poklopila. On je iskren, ja sam iskrena i prosto to kad da, se spoji, to je to. Vaši live-ovi su show program. Evo, moram te pitam, s kim se nekako si do sada imala najjači sukob da su pale baš neke teške reči? Da? Sa levim i desnim. Imala sam baš sa dosta njih. A sad, ali sad, evo, prvi sad? Put su mi, sad oni padli na pamet. Pa sad smo okej. Okay. Sad pomirali smo se na Anjinom rođendanu. Tu je baš svašta bilo, ja sam njemu pretila, on meni, mi se svađali, ma to je bio show program. Ali sad smo se, pomirili smo se, tako da vidjet ćemo koliko će to trajati. Sad pitaću te, ja sam čula da si imala aferu s jednim veoma popularnim mladićem. Pitanje je Gastos, da li je to, šta se desilo među vama da nam otkrije? Pa istina je. Mislim... Kad se to dogodilo? Dogodilo se tako što je on nastupao u mom gradu, pošto sam ja inače iz Renjanina i onda, eto, tako, after. Mislim, nije bilo ništa previše, malo smo se družili, bilo, eto, to jednom, ali mogu da kažem da je on baš ljudina i baš, onako, dobar lik, tako da šmeker pre svega. Ali ga pratiš u realityu šta radi? Pa, to? Pratim. A kako komentarišeš ovu njegovu vezu sa Anđelom Đuričić? Pa ja mislim da on zaslužio da koja će da ga ceni i da ga poštuje. Smatram da svako od nas ima grešku u svom životu, pa tako je imala i Anđela, ali da stvarno nema potrebe da... Razumem ja da ona ima i stav i sve, ali nema potrebe da je toliko odbojna, jer dečko je stvarno prema njoj divan i on je generalno prema svim devojkama takav. Tako da smatram da... Eto, treba ona malo da popusti i da će im biti lepo. A da se onako deluje da idu jedno uz drugo ili si začuđena? Pa nisam začuđena, Anđela je lepa devojka, sve to stoji, ali sad baš da li idu zajedno, pa idu, mislim što da ne. A kaže mi... Nisam ljubomorna. Oko čega ste se ti i Anja posvađale?
ovog kunjenog dečka. A zašto? Zato što je Goldenito izbacio video gde je usnimio mene i Vukića u jednom kadru i rekao je da smo se nas dvoje smuvali na rođendanu i sad tu je nastao haos, to je došlo danje, Goldenito na kraju mora da obriše taj video, ja, da iseče taj deo i sad idemo da rešimo posle ovoga. Tako a šta da je zapravo bilo, zbog čega Sanja naljutila? Pa naljutila se zato što i misli i dalje misli, nismo se i dalje pomirile, misli da nisam ispala prijatelj prema njoj u tom trenutku, ali ja zaista smatram da jesam, mislim, ja sam uticala na to da njih dvoje pomire i baš sam ono i pokušavala i sve i pričala sa njim, pošto je dečko stvarno okej, tako da vidjet ćemo sad. Znači, pomirenje, ali Anja ipak nije načisto šta ste ti i njen dečko radili, a šta ste radili? Pa ništa, družili smo se. A šta znači da družili smo se? Družili smo se, provodili smo, ne mogu da kažem, provodili smo stvarno, ceo rođendan smo bili zajedno. E sad, kako je to ko shvatio? Moram da kažem da si bila stvarno vesela kod Anje na rođendan, da si mi tada rekla za Anju da sve najlepše i imala si baš lepe želje. Tako da apel na Anju da, eto, mislim da si ti onako iskren prijatelj, bar mi se to čini. Ona to zna, tako da oprostit će mi sigurno. A kakvo je tvoje mišljenje o Cveletu, Anjinom bivšem? Imali smo situaciju, ja sam sa svima imala situaciju. Imali smo situaciju ispred tog mog kluba, Cvelo je došao da se pomiri sa njom. Pa mislim da je okej dečko, ali niko ne zna šta se dešavalo u njihova četiri zida, tako da s razlogom su se razdvojili. A kaži mi, da li si dobijala ponude da uđeš u reality? Jesam, ja sam to si mi pitala i prošli put. Da, ali sad malo da nam opširnije o tome ispričaš. Pa dobila sam ovu ponudu za taj čuveni reality, ali smatram, opet i kažem, da je obraz mojih roditelja i mene dosta bitniji od bilo kog realitija i bilo kojih para. Da je neki drugi realiti u pitanju, išla bih, ali ovako ne. Tako da nisam za to, ali bih vrlo rado pristala kad bi bio neko drugi. A šta smatraš? Da li smatraš da se tamo promoviš u neke loše vrednosti ili ti uopšte sklop ljudi koji tu ulazi nije okej ili sam koncept tog realitija? Pa sam koncept kao koncept je super smišljen, ali su ljudi tamo kriminalni, mislim, mafijašice sa 13 godina i to meni stvarno ne pije vodu, mislim, i tebi je smišno. I sad ja treba da sedim pored takvih ljudi, stvarno, ono, prave priču o sebi, neku izmišljenu, neku u svojoj glavi, misle da je to cool, a to baš nije cool. A znaš privatno nekog od trenutnih učesnika? Znam, pola njih. Znam Daču, znam Jovana Pejića, baš dosta njih znam, znam Rvicu, znam Gastoza, baš dosta njih znam. A kaži mi, da li imaš dečka? Da li si slobodna ili si u vezi s nekim? Pa ne znam, znači ja ne znam da definiš taj odnos. Evo baš juče je bio rođendan moj nepreželjene ljubavi, to svi znaju, znači ceo TikTok je brojao meni o Igoru. Baš juče moj je bio rođendan, ne mogu kažem da mi to nije teško palo, teško mi je palo, ali opet život ide dalje, tako da vidjet ćemo. A što se tiče sadašnjeg, malo jesam, malo nisam, tako da... A ljubomoran na tvog bivšeg dečka? Pravi se, ali jeste, pravi se. A kaži mi, evo, koji su tvoji nekako planovi? Gde vidiš sebe kroz par godina u budućnosti, da kažem? Pa sad planiram da se kroz par godina preselim u Beograd, pošto nisam iz Beograda. Planiram da proširim svoju karijeru, tako da voljela bih baš da se bavim ovime i smatram da mi to pristaje, da ide uz moj karakter, tako da bih voljela da se posvetim ovome i... A kakvu poslovnu ponudu maštaš da dobiješ? Kakvu poslovnu ponudu maštaš da ti neko predloži? Znaš što bih ja jako voljela? Jako bih voljela da snimam pesme. Muzika je meni top. Ja se u tome maksimalno pronalazim i baš bih voljela da uđem u tu priču. Sad vidjet ćemo, s obzirom da svako drugi danas ima pesme, malo je to teže, ali da, definitivno bih voljela da idem u tom pravcu. Kaži mi, kad bi ti se Gastos ponovo javio, šta bi bilo? Da li bi mu odgovorila na poziv? Pa javila bi se ja njemu. Što da ne, kad je šmekjer, što da ne. Kaži mi, gde ćete ti, Luka, na sledeći nastup? Kod kog pevača li imate nešto već? E pa vidjet ćemo sad, dogovaramo se. Ima ona Aleksandra Mladenović, njoj, Luka je s njom obsedna, znači samo ona i ona i ona, tako da verovatno će biti ona.
Vidjet ćemo. Hvala ti puno što si izdvojila vreme i što si popričala s nama. Sigurno sam da ćemo te gledati na još mnogim emisijama na Hype televiziji. Tako da, eto, hvala ti što si izdvojila vreme i možeš da pozdraviš naše gledalce i pozovaš ih da te zaprate na TikToku ako već nisu. Hvala vam puno. Na TikToku sam upisana kao imdinat. Pratite tu moje live-ove. Dižem devojkama samopouzdanje, pričam sa svima vama, tako da čekam vas u mom live-u.